za sve ono dobro što je uradio, Hrvatska ga je slavila, a za ono što je krao, on je morao da bude u zatvoru. Ja mislim da je, da takvi zakoni treba da ovladaju u Srbiji. Ja, očigledno je da i ovde u Srbiji mnogi koji su na vlasti se plaše ulaska u Evropsku uniju. Jer ako si ti u predstavlju da će ulaziš iduće godine u Evropsku uniju, njihova sreća što mi nećemo ući još 10-20 godina, odmah dobiješ spisak. Treba uhapsiti premijera, treba uhapsiti tri ministra. To neće naši političari. Da. Ja sam repliku njega tražio. Apsolutno slažem sa gospođom Jerkovo ovo što je rekla da ona kao predstavnik države treba da sarađuje sa bilo kim koji je tamo na vlasti po svim pitanjima. Upravo zbog toga sam vam postavio pitanje da li to što ste rekli da je ovo sada pobjeda nad ekstremizmom predstavlja mešanje unutrašnju politiku susednih država. To ne bi trebalo da radi. Ja sam nije tražila repliku. Replika. Ne morate da odgovorite na vladina pitanja, pošto on ima pred toga bude novinar. Zašto je parlament u Republike u Hrvatskoj apsolutno neće ni na koji način uticati na odnose Srbije i Hrvatske i zbog toga nije. Mi možemo davati političke komentare o tome šta mislimo ovoj ili onoj stranci, ali ne, ne menja odnos Republike i Srbije prema problemu. Izvolite, replika. Replika, gospodin Marić. Čekajte, ali on hoće vama da replicira. Ko će kome da replicira? Ja bih prvo vama. Prvo, da. Ja sam zatekajte, jer ko imate vremena i koristite ga veoma dobro. Izvolite, Marić. Mi se... Očekujemo ne znam šta u Hrvatskoj. Hrvatska vlast i ona prošla i buduća će raditi u interesu Hrvatske, kao što će i Zoran Janković, iako je rođen pored Smedereva, najbolje učiniti da Sloveniju, koja je prvi put osjeća tragove ekonomske krize, kao sposoban čovjek koji je stvorio Mercator, moćnu kompaniju koja je lider u istekno regionu, mi vreme. Oni očekuju da on može nešto dobro da uradi za njih. A mi ne treba da se mešamo u njihove stvari. Isteklo vam je vreme. Da, isteklo vam je vreme. Da, isteklo vam je vreme. Da, isteklo vam je vreme. To upravo jeste onaj benefit Evropske unije. Sve i da Srbija ne ulazi u Evropsku uniju, ona bi trebala da usvaja te zakone koji će sutra omogućiti da stranka koja je na vlasti prođe tako kako je HDZ prošao u Hrvatskoj. To stranka koja u sred kampanje budu blokirani računi. Da to stranka čiji dojučerašnji predsjednik završi u zatvoru, e tada to su sve rezultati pristupanja Hrvatske Evropskoj uniji. Ja ne želim da verujem i iskreno ne verujem da je Hrvatska po nekoj definiciji bolja od Srbije. Ne, ona je samo bliže pristupila Evropskoj uniji i ono što se dešavalo u Hrvatskoj ovoj kampanji, to će kad tad morati da se dešava u Srbiji i to će se dešavati. Zahvaljujem. I zato će ovi na vlasti da se potrude da nas drže što dalje od Europske unije. Ja ne verujem. Kad vi kažete, ali ja bih vas nešto da pitam. Imamo jedan presedan zapravo. Imali smo kao najvećeg favorita u Sloveniji gospodina Janšu, koji je ipak ozbiljan nacionalista i to su već sve te priče koje smo slušali ovde decenijama i narod Slovenije je tome rekao ne. Da li bi bilo recimo u Srbiji moguće da pobedi neki Borut? Znate kako, nije se Srbija odcepila od Slovenije zato što je Slovenija plašila njene dominacije, nego obrnuto. Tako da ja mislim da je ovo znak emancipacije Slovenije, da je posle 20 godina prihvatila mogućnost da je vlada Srbije. Da li je sličan primer mogući u Srbiji da se desi da ovde pobedi neko ko nije Srbin, pa plus još i nacionalista. Ako iza sebe ima ozbiljnu stranku, zašto da ne? Izvolite. Ja sam mogla da kažem, mislim da je Slovencima prilikom odlučivanja o tome ko će biti budući premijer najmanje bilo važno koja je nacionalnost i ta osoba. I ja bih lično voljela da i Srbija uskoro bude u takvoj situaciji. Evo! Sposobni pobeđuju, kao što kaže gospodin iza mene. Kako god završili smo, dakle, četvrtu temu, ja molim rezultate vašeg glasanja. Zahvaljujem. Treći se ozbiljno približio ovo
ovim prvih dvoje. Dakle, imamo malte neegal situaciju, veoma uzbudljivo što se vaših glasova tiče. Pozivam vas ponovo da glasate. Način na koji ćete to učiniti imate na svojim ekranima. Peta tema, Anđelina u zemlji od krvi i mesa. Nedeljak uveče. U Njujorku je održana predpremijera rediteljskog prvenca Anđeline Jolie, film pod imenom U zemlji krvi i meda. Prava premijera i prve kritike slede tek za dve nedelje, ali kome su one uopšte potrebne, kad svi već znamo da je film i antimuslimanski i antisrpski u isto vreme, verovatno i antihrvatski, kad smo već u ratnoj Bosni. Ali možda i nije tako. Možda su svi oni silni srpski glumci koji su bili na njujorškoj premijeri dokaz da je sve čisto što se tiče nas. Možda i Ivica Dačić uskoro izađe sa srpskim pasošem za našu Anđu. I ko će onda biti najlepša Srpkinja? Anđelina? Adriana? Ili možda ipak stara dobra Ceca? Predlažem da uvodničar u ovu temu, poslednju za večeras, bude gospodin Kecmanović. Se slažete? Izvolite. Ako je tako, vaš minut teče. Ja mislim da postoji ozbiljna šansa da taj film zaista bude i antisrpski i antimuslimanski. Zbog čega? Zbog toga što filmovi, barem do sada hollywoodski, koji su rađeni na temu rata u Bosni i rata